Moje devojke, moram da vam priznam da sam se baš namučio smišljući ovu epizodu za vas. Pa vama je bre put do slave popločan crnjem, osim ako slavu ne želite da steknete neki drugi način, ali nećemo sad o tome, ovo je ipak YouTube. Među tih par putića, svakako na prvi koji sam se setio jeste pevanje. Pa danas bre svaka džudža može da se bavi pevanjem. Priznajte, potrebno je malo silikona, malo botoksa i marš na scenu. Marš bre! Neću nikada da stanem, idem dalje, pratim svoje snove, Što bre? Ne radi vas ovo, a? Ne brinite, stiže jeftiniji način kako da uspete. Ali ne jeftiniji na taj način, bre. Bože, ali ste vulgarni. Ne, ozbiljno, ozbiljite se. Pa, vulgarnih žena, majko moja. Kada kažem jeftinije, mislim na fotoaparat. Sad samo nemojte da mi kažete da niste čuli za slavu preko Facebook slika. Ako niste, vrlo jednostavno, pratite sad ovo. Uzmete aparat i krenete sa slikanjem. Posle malo Photoshopa i uspeli ste u životu. Treći put vam je malo povezan sa onim trnjem sa početka klipa. Ali sad nećemo da raspravljamo o tome ko je ovde ruža, a ko trn. Za ovo su vam potrebne baje, gastarbajteri, jer danas samo oni kod nas imaju para. Malo pokazivanja sa njima, malo trnja i na konju ste. Ali vam ne preporučujem ovaj put, znate kako, malo je bolan. Pa u stvari, kako za koga? To jest, kako za koju? I to bi bilo to. Ako sam vam pomogao, imam sliku sa vama u gradu kad se vidimo. To je bio još jedan od SOA Stories. A šta ide na kraju? Pa zna se, ide outro. Outro je radio inače Tanki 021 from YouTube. A ovaj logo gore što vidite ga je radio Raša. Da, dole u deskripciji imate klip Crazy Vlogger Dance from Logan from USA. Inače, u klipu igramo svi mi balkanski vlogeri, tako da obavezno pogledajte, širite klip i to je bilo to. Naravno, dole u deskripciji grupe svih balkanskih vlogera, kao i uvek. I za kraj, ide poruka. Pišite običnom olovkom da biste mogli da izbrišete gumicom kada pogrešite. Ja sam SOA i pozdravljam vas sve.